a ovo nam je stvarno drago da su nas prvo pozvali da mi igramo, jer smo, ne znam da li uopšte neko pozorište iz Srbije igralo na velikoj sceni. I to je za nas ono što nas baš raduje i mi smo se spremili. Vidim da je veliko interesovanje u Beogradu, vidim da, jer ima dosta naših Pirotjanaca koji vole da vide naše pozorište gore, tako da očekujem i veliku posećenost. I eto, još jedno biće, to je još jedno iskustvo i stvarno se radujemo tom gostovanju.